Band Ničim izazvan predstavlja pravo osvježenje na domaćoj muzičkoj sceni. Možda zato što se za svaku njihovu pesmu baš i ne može reći da podsjeća na neki domaći ili strani band. Svaka pesma različita je po stilu iz razloga što i oni više manje slušaju gotovo sve. I u svoj toj različitosti provlače jednu nit po kojoj su prepoznatljivi i koja povezuje sve pesme u jednu celinu. Prosto je nevjerovatno da se u današnje vreme u Srbiji pojavi nešto novo i da tako malo negativnih komentara ima kao što je to bio slučaj sa ovim bendom. Situacija kakva se samo poželiti može za jedan mladi muzički sastav kao što je Ničim izazvan. Članovi grupe krenuli su lagano, gotovo improvizujući. Napravili su nekoliko svojih pesama, a danas već imaju 3 spota, pripremaju prvi album i zaista su posebni. A jedan deo ove muzičke grupe upravo će vam se i predstaviti. Sve je mnogo lakše kad se pusti glas. Kako bi opisali početak vašeg rada? Kako je sve počelo? Ti počni odakle ti znaš, ja ću dakle. Pa 2011. godine su se Bojan Gluvajić i Boris Bakalov, dva pevača koja gledaoci najbolje poznaju, zapravo one koje najčešće vide u spotovima. Njih dvojica su napravili, da tako kažem, dvočlani bend i u Beogradu, pošto tamo žive, su pronašli muzičare koji bi im odsvirali instrumente na pesmi koja je tada bila aktuelna. Snimili su je, grubo rečeno nisu bili zadovoljni i pronašli su rešenje tako da su nama ponudili, našim prijateljima, svojim prijateljima, ponudili su te autorske stvari i rekli kako bi vi to uradili, kako bi vi to volili da odsvirate i bukvalno smo počeli da se skupljamo, Boriša, ja, Bojan i Boris, i tu se pridružili tada bubnjar, sjajni bubnjar iz Vrbasa, Boris Barović, Baron, i kasnije su dolazili još neki muzičari, to će Borislav, ove najnovije, koji su se pridružili. Uglavnom, kažem, grupa prijatelja, tako je, grupa prijatelja koja je entuzijasta, koja zapravo voli muziku i koja voli da radi nešto lepo. Mi verujemo da je lepo. Nisam nikog poznavao od njih i jednog dana u kafeu gde radim su došli i tako smo počeli nešto da pričamo. Nisu oni ni znali da ja sviram ni ništa, pošto sad sam bio skroz nekom drugom svetu što se tiče muzike. I kao, hoćeš da sviraš? Ja rekao, ajde, nik... Pa dobro, u metalu, eto. Ja rekao, ajde, uvek sam volao nešto novo da probam. Pa i pop. Pa i pop, da. I sad, kao, ajde, kao, mi svake godine pravimo neku svirku kao za prijatelje, ajde da sviraš, kao, ajde, dajte mi spisak pesama i kao, idem. I tako prošla ta svirka, solidno vežbali smo par puta i par puta, znaš kako je to, za prijatelje bitno je da im ti pružiš gostoprimstvo i da se dobro provedu i da se ti dobro provedeš. Sad, kako će to da zvuči? Ovo nije čisto vrbaski bend. Troje ljudi je iz Beograda, to su već spomenuti Bojan Gluvajić i Boris Bakalov. Dragana Ilić, naš stalni prateći vokal, je također iz Beograda. Imamo violinistu iz Kule, tačnije multi-instrumentalista, 4-5 instrumenta nam svira, Igor Martinko, i nas 4 iz Vrbasa. Nas dvojica, Nemanja Vujović i ko je, još uvek zaboravim ko je četvrti. Ako imamo četvrtak. Da, jeste. Možda veraš da usetim četvrtak? Ti, ja, Bulja. Kiki. Jao, Bože. Kiki, bubnjar. Najčešće menjeni član benda, Kristijan Hilkene, to jest Hengel. Hilkene je finski. Hilkene je moj prijatelj, da. Jeste Hengel. Ali možete ovdje isečete pa još jedno. Kristijan Hengel. Ma nema veze, ostavi sve, bre, čovječ. Eto, to je jedan od 4 naša bubnjara koje su za ovih godinu i po dana se promenili. Posle gotovo nepunih godinu dana, vaš singl, pesma O tebi, bila je broj 1 na Jelen Top 10 listi. Prošlo je brzo i neočekivano, brzo se sve to
izdešavalo. Znaš, ono, sediš i ne shvataš da gledaš svoj spot na televiziji, ono, ništa ti nije jasno. Da. Ali ja bih da naglasim da je to iz jednog jako vrlo bitnog razloga, a to sam ja shvatio na početku kada su oni mene zvali, to je kada se pomenula tema za te autorske stvari. Naši frontmeni Boris i Bojan su jedini ljudi koji su kod kojih sam ja vidio toliku volju za autorskim radom. Bez obzira što nisu bili dugo u muzici i sve to, ja sam video da oni to jednostavno hoće. Znaš, video sam da hoće i ja sam rekao ja ću isto da im pomognem koliko god mogu, jer vidim da su ljudi rešili. Već su tad bili rešili da oni hoće ovo što se sad dešava. I zato je možda to i tako brzo išlo, jer svi smo se nekako, osjećajući njihovu energiju, dali u to. Prvi spot za pesmu O tebi sniman je vrlo jednostavno, ali kao da je i u tome upravo čar i spota, ali i pesme. Tamo gde smo snimali prva dva singla, u Mostaru videli ste verovatno taj čuveni most, jel? A onda od Novog Sada pa do Crnogorskog Primorja, od Golupca pa do Drine, gde god smo se našli, snimali smo, to je kao što i vidite svi, i vi gledaoci, naprosto to je ekstremno niskobudžetni spot. I negde verujemo da je tu njegova lepota. Potpuno je nevin, vidi se da smo potpuno ušli u nevinu u sve to, mi smo mislili da se spotovi tako rade i sami smo ga snimali. Mislim, naravno, naša fotografkinja Milana Goševski iz Beograda je se usudila snima spot uz njenu pomoć, uz pomoć njenih prijateljica, naših prijateljica koje ste videli u spotu, smo snimili taj prvi sa nekim budžetom od 120 eura. I nekako super izgleda. I za tu pesmu iskreno to i leglo. Znači, totalno onako nevino dečije. I tako je i pesma. Kada je i kako prošla vaša prva svirka? Prva je bila lokalna, prva je bila u kafeu koji mi izlazimo, ali i bila je vrlo posećena, u jedno 3 navrata, jedna se 2 puta rastarala kiša. Naravno, nismo bili zadovoljni kako zvučimo. On je jedva preživio. Ja sam jedva preživio, da, te kiše. A kažem, nismo bili zadovoljni kako zvučimo, ali vremenom je postalo ozbiljnije. Pozvali su nas, pa prvi put su nas pozvali samostalni referenti, poznati srpski ska bend, da im gostujemo na njihovom, ja mislim, 17. rođendanu u Domu omladine, koji je bio rasprodat, na čemu im čestitam. Kad smo otkrili da nas je ska publika primila kako treba i da oni razumeju zapravo šta mi hoćemo da kažemo, a nećemo kažemo previše ozbiljnih stvari. I kada su to čuli i kada se njima svidelo i kada su zarađile svirke većinom po Beogradu i Novom Sadu, onda nam je svima bilo lakše, shvatili smo da naprosto to ide kako treba. A inače, godinu dana smo samo vežbali, te autorske pokušavali da ih napravimo i sve to. Znači, godinu dana i to ne puno pesama, možda, ne znam, 6 pesama smo non stop kao vrteli da vidimo šta će da ispadne od toga. Pošto meni je isto ovo prvi takav pravac u muzici gde moraš da obratiš pažnju na gomilu stvari, nije 1, 2, 3 idemo, nego stvarno mora malo da se... Koliko god nekima možda to izvučalo sladunjavo i ovako i onako. Za jedan tako mnogočlani sastav, ključ funkcionisanja jeste međusobna tolerancija i disciplina. Bave se muzikom iz čiste ljubavi prema njoj i zato imaju vrlo malo problema. Pa to je prava reč, zapravo. Tolerantni smo u tom smislu, naravno da tu ima sukoba. Ima sukoba. Ajde da kažem na tom stvaralačkom nivou, ima takvi, postoje sukobi, sami ličnosti su drugačije, naprosto
ne sviđa se svakome sve na onome drugome, tako da, ali naravno izguramo. Kako da ne, sjajno, sjajno. Sve se to ovako... Sjajne su svađe kada pravimo pesmu, to je bila poslednja između mene i pevača i to vrlo žestoka, u kojoj pričamo o dve različite stvari. I to ne shvatamo i ta svađa traje 20 minuta i ja mu objašnjavam kako on ne može, ako ja ne promenim ritam na basu, da on ne može tako da otpeva, ali on ne razume o čemu ja pričam, to je sjajno. I posle 20 minuta, kada već hoćemo da napustimo probu, naravno to se nikad ne događa, shvatimo da zapravo pričamo o drugoj stvari. I to je sjajno. I naravno, odemo u lokalni kafe na piće i kafu i bude sjajno. I opet ujutro u studiju. Sve se to lako pređe kad imaš zajednički cilj. Pa to. To je jednostavno tako. I plus što ne shvataš više te osobe u bendu kao neke nebitne, nego su ti bitne već postale. Prijatelji ste, družite se, pa da, to je tako. 8 ljudi. Drugi spot grupe Ničim izazvan za pesmu Živeti u prošlosti pokazuje već mnogo promišljeniji i ozbiljniji pristup samom režiranju spota. S obzirom da glavni akter spota jeste jedna ženska osoba koja priča svoju priču hronološki u 3 razdoblja. U svom najranijem djetinjstvu, u srednjim godinama i u poznim godinama. Super što si shvatio to. Da, mnogi nisu shvatili. Mnogi su mislili da su to 3 osobe. 3 osobe, da, ali očigledno je. Nekada mi se čini da je očigledno da je to jedna osoba, jel? Pa baš o tome i priča. Pesma baš o tome i govori, jel? Prolaznosti, nedostajanju. Život jedne žene. Da, bez nekoga koga je, bez koga... Ko je režirao? Pa, Bane, naš prijatelj iz Beograda, on je i snimatelj i reditelj, on je zaslužan naprosto. Naravno, kada Bane radi s nama, on nas najčešće i pita šta mi želimo, i učestvujemo mi u tom scenariju, naravno. Najčešće zapravo pevači. On nas podešava tu. Ali kažem, učestvujemo u ideji, naprosto on pita. Naprosto, dobro, ne nas dvojicu, ali...